Čovek vidi robu, bre, gledaj ga rođa kakav je, tvrtko kamen, bre, gledaj, dođi da pipneš, vidi, sve same, bre, žili mišići, pipi slobodno, čoveč. Ko ti je ta? Madonna. A dobro, malo sam šarkao. A ta dole? Slavica, Tamara i Buba. Ubre, rođa, sve ženske po njega. A prošlo ga je to, uzbiljio se, nego ja nam sam ne mogu što da se struže. Imaš iskustvo? Ima. Koga si pre obezbedjavao? Pokojnog Branka Ranđelovića. Još? I pokojnog Budimira Simića. Pa dobro bi, bodni dušu prosti, i kod Jankovića se radio, pa kaži bre! A bilo je bre lični pratioc na biznismena Slavka Jankovića. Pa je bar taj živ? Pa ne. Mislim, umreo od priljudnu smrt rođu, ej, ležao u krevet čovek i iz čista mira, pazi.